gledamo ga i doći. Da ne čujem glasa. Svi ćete raditi po 30 sklekova ovdje po kastu. Ja sam u redu. Da ne čujem glasa, to treba. A zime! Pustite! Jame! Neća, jame, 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 to je prekid i tu Boga nema. Spustite ruke dole. Radite ovaj deo, znači rukama. A nogom daći rukama. A zime! Tako. Jame! Neća, izmislite se putiko. To je strogo savrani i kaži. Znači, spusti ruke, već malo spustimo ruke. Molite, spusti ruke dole. Kad udarete od osu, na dole gaći. Evo da gaćeš gore, gore dole. A na ulici, ako neko dira gaće. Idemo, pa živim! Dame, dame, dame! Mnogo, mnogo ne razi se pravi. Malo pre se radio, mnogo bolje su im pravi. Da, da, da lećiš mnogo, polako. Pa živim! Polako i tako, ajde. Ruke su tako, ajde malo, ajde malo, kolene, spusti. Dame! Dobro, dobro, okej. Možeš malo podigneš vremena da vidite da nismo, tiši. I stokno da. Koji ste li obraznici? Ti si, koliko? Godina. Godina. Znači, želim da. Evo, kako treba ti? Ti dobro kaže. Okej, imamo još malo ćemo redati. Ajde me! Ajmo. Dobre, odliču, odliču. Dame! Dame, a kuš! Pozdravi se, neće više priče. Dobio si baš jedan snažan udarac, ali je